Ej, dobro jutro, kako si? Dobro jutro, kako si, šta radiš? Izvini, malo, čime se šalimo, pošto znam da nije greška, ne razumeš ovo. Kažem, možda sam pritisnuo, vidiš ovako, ja pokušavam da brojevi da držim na pameti, ne mi telefon i ovo ću da Naravno, radim. naravno, Inače, naravno. kako ste, kako ide? Evo, Izvini, nije loše ovo. malo rano, pa Ne, evo ako idem si vre, nema u problema, slobodno. Prištinu, idem na jedno mesto, Bože, maj malo tu blizu Gračanice da te čuje malo. Kako mi Da. živite ovako? Kako ide работа? Pa evo, ide nekako. Ovi filmovi, kako su filmovi? Dobro. Filmovi su ne pitaj, video si Na, juče a kao jebemo, premijera ma. filma A, mene mi se čini katastrofa. kao u kad je bio, se sećaš? Da, sećam E, se, sećam se. izgleda isti đavol, ista režija, po mojem mišljenju, drugi kako ga gledaju, neka gledaju, Da, ja ga gledam, imam ja stari telefon, crno-belo, kako se kaže, znam. Tako je, tako je, tako. Onaj na lampe, na lampe. Na lampe, možda drugi ga gleda na 3D, ja na 3D nemam par da ga kupim i nemam mogućnost da ga gledam. I što misliš po tvome? Če pitaš ovo tvoje danas, da li guraju ili spavaju, ne razumeš? Guraju, guraju, nego ovi malo su, čekam ovi Da. da se probude ovi drugari ovama, inače. Ali vidiš ti, evo sad je ovaj jedan ka ide kod ovog tamo, si čuo, Da. napusti posao. Da. E, sad da kažem pravo, ovo, moji drugari imaju pristup tu, ali ovaj predmet nije nigde, mi samo smatramo okolo da li će da čačka i drugice. Mi hoćemo drugi da palu, pa posle mi da damo gorivo još više da ga zapalimo, ne Tako razumeš? je, tako je, E, tako je. mi smo hteli dve strane da guramo, ne razumeš, kao ovoj juče si vidio, na obe dve Da. strane sad ceo sve priča. E, Tako je. mi ne možemo samo sam jedna strana da ga guramo, to je veliki kamen. Tako I to je je, to. tako Ja je. se izvinjam, brate, to je Ništa, ništa, brate. No, pratim ja to i nemoj da brineš uopšte. Znači, maksimalno ću da... Bio sam Pa, posvećen maksimalno i sad ću da gledam da se to što pre gledaj, uredi. gledaj ove danas, da kažem pravo, moji drugari su zabrinuti previše, da kažem pravo, ne mi vruju niko više, nemoj da me shvateš nešto pogrešam, ali Ne bre, ne, to ne, pa ne, je ne, taman to. potvrda. E, brate, pozdravljam te puno, pa se čujemo. Ćao.